pričaju. I ono kao, pa dobro, aj našli se, ja sam macom. Maca mi je prišla i meni sad kao je ovo jedna maca kad mora mi priđa mi kaže tako nešto. Ma čekaj, se mota Marijano oko tebe ili... Ma gde se mota, ne progovoram uopšte. Zatim bilo čudno. Ja bio napolju, mogu sad ja? Ili ona da završi? Ajde da završi. I on prilazi, ja naravno svoje ne mogu da prećutim, ja tu kao nešto idem da iskuliram. I tu sad nastane kao neki, mislim, haos, nije nastao haos, hvala Bogu. Ulazim ja tamo u hotel, on tamo u hotelu bio, i meni Milan kao. I opa, Anđelo i Marija, izvini, Teodora, znaš. I ja onako više, nije mi problem što on sad blej sa nekim ljudima, veraš, nego što 5 mjeseci to već sluša me i svaki put kad on sa nekim stane da priča, onda meni dolaze ljudi. Znaš, prave me budalom, znaš, kao, eno ga on. Kao da su oni moji potrčci koji mi prenose šta on radi sa Kenijom, znaš. Zbog toga sam ja najviše poludala, znaš što on bleo sa njom. Pa znam.